I pozdrav svima ljudi s vama Lenim i ljudi dobrodošli u novi klip i ljudi danas radimo reakciju na Džala Brat Buba Koreli. Znači danas radimo reakciju na Buba Koreli sos pesma. Znači pesma se zove sos, znači uzmete picu, stavite sos ono, pravite neku čorbu, neku, pravite makarone ovo ono ljudi moji. Znači pravit ćemo makarone s ovom pesmom. Znači ljudi moji, lajkujte ovaj video braćo, subscribeite se na kanal, vama je to sekund meni puno znači, ljubi vas brat. Znači sad lajkujte ovaj video ljudi moji, subscribeite se na kanal, vama je to sekund, ja treba da vas molim, znači da vam kažem 100 puta. Znači to ne treba ljudi. Znači ljudi moji sad lajkujte ovaj video, znači subscribeite se na kanal, idemo, nisam slušao pesmu, idemo polako da slušamo pesmu, gledamo na kvalitet 2K. Znači ljudi moji, posle ćemo oceniti pesmu, sve ću vam reći o pesmi, idemo na kalkulator posle da ocenimo, da vidimo koliko ocena dajemo mi za to. Tako da braćo moja, zapratite me na Instagramu dole, ko želi da mi donira na PayPal, ljudi moji može da mi donira dole, u opisu imam PayPal, da mi donira na PayPal, kao što vidite skupljamo za kameru, nije obavezno ljudi moji da mi donirate, ali ako želite može, ako ne, hvala vam ljudi moji, ostavite onda like. Idemo polako da slušamo pesmu, da vidimo kako je. Dobro, neki avion, dobro, ovdje je, ko vozi avion ljudi, ko vozi avion? Ko vozi avion braću? Čekaj da vidim, neće, možda Buba? Dobro, Vijena, okej, dobro. Nemam tu, ako mene hodi mafijanje, ono ludo pijano ja idem na skijanje. Ljudi, jel ovo Ratkoslav? Ljudi, jel ovo Ratkoslav? Ima priču batonga. A nije Ratkoslav. Ja kažem Ratkoslav, nije Ratkoslav. Neće, idemo ljudi moji da vidimo kakav je spot, da ocenimo. Dobre cuci imao spotu ljudi. Šta je ovo? Ajde ljudi. Ne, nemo priču. Šta je ovo ljudi? Ona bi u krilu svoga sina moga Nina. 9 milimetara je duga moja Nina. A sad to vi su svima saličeni time skima. Sim sima, ugate kistama bima. Brineta, blondina, stoleta iz... Ljudi moji, ako ćemo iskreno, spot je brutalan. Brutalan spot ljudi, brutalan spot. Sviđa mi se što ima na 4 kada se gleda. Znači to mi se sviđa ljudi moji, kao što vidite možda da se vidi na 4K, ali nećemo da gledamo na 4K, zato što snimamo sad, gledat ćemo na 2K, idemo još malo da vidimo. Ako me razumete, da li nešto razumem što pričaju, što pevaju spot, ne razumem ništa, ali spot brutalan, brutalan spot ljudi moji, možda neka osmica za spot. A znate zašto ljudi moji za spot osmicu? Zato što ima mnogo trice. Lajkujte braćo stream, ja pa stream, lajkujte video. Dobre su devojke, dobre devojke su ubacile, ubacili su dobre devojke, najveće. Druže, šta pričaju oni su spotovima, ja ništa ne razumem. Ljudi, je li ovo moguće? Ček samo da vidimo ko je radio pesmu, pa oni su radili. Ko je radio, oni su radili.
Muzika Đala Brat Buba Koreli, tekst Đala Brat Buba Koreli, aranžman samo DJ na njegov. Mix master, dobro. E, idemo dalje da slušamo. Ste vidjeli? Sviđa mi se spot, ljudi moji, za spot dajemo jedna osmica za spot. Pesma neka šestica, nije najbolja pesma, šestica za pesmu, osam spot. Ovo Ratkoslav. Ratkoslava, dobro. Ova Ratkoslava, ova neka Rumunka. Ova ima priču batonga, batonga. Ali ova. Ova je mama, ovo je za njih mama je. Ovo je za njih mama. Ovo je za njih mama, ljudi. Do, au, brate, kakve devojke su zbacili spote. Ma za spot 8, 100%. Ma kakav 8, 9 za spot, ljudi moji, 9 spot. Spot je 9. Ljudi moji, za spot dajemo 9 za spot, znači, šta je ovo, druž? O, ekstra, dobro. Sad ćemo da ocenimo, ljudi moji. O, gledajte me dobro, znači, za spot smo dali 9, znači, to je ekstra. Znači, sad ćemo da idemo na kalkulator, da vidimo koliko dajemo ocenu, sveukupnu ocenu za njih, šta su radili tu pesmu, sad ćemo da vidimo kalkulator. Idemo na kalkulator da vidimo šta su oni to u stvari, kakva je ta pesma u stvari, ja? Idemo, znači ljudi moji, dao sam za spot 9, ok? Za spot sam dao, ljudi moji, za spot sam dao 9, ili tako ljudi? I za spot sam dao 9, spot je 9. Aj ljudi moji, za pesmu sam dao 6, jel tako? 6, jednako je 15, jel tako ljudi moji? Podelit ćemo znači tekst mi se ne sviđa iskreno, sviđa mi se spot, devetku smo dali za spot, znači devetku smo dali za spot, za pesmu dajemo neku, za ovo, kako se kaže, za pesmu dajemo, ovo je na ritam, razumijete šta ću da vam kaže, na bit dajemo neka šestica, za pesmu četvorka, ljudi moji, znači 15 podeljeno na 4, jednako je, ljudi moji, au. Nećemo da budemo takvi, ljudi moji, dodat ćemo još jedan, eto, jednako 4. Znači, sva okupna ocena, ljudi moji, reci ćemo da je, znači, sva okupna ocena, reci ćemo da je 5, ljudi moji. Ukupna ocena za sve, celu pesmu je 5. Znači, ljudi moji, ocena za celu pesmu je 5. Znači, gledajte ovako, ljudi moji, ostavite like na ovom videu, subscribe se na kanal, napišite dole u komentarima šta da snimamo, braćo moja. Zapratite me na Instagramu, pišite dole u komentaru, znači ako želite da mi donirate ima dole upis, uzorom kameru skupljamo. Tako da braću, vidimo se u narednom klipu.